Dobrodošli u Minecraft 1.4.6. Ja sam tu s mojim prijateljem. Reci bok. Bok. Ja sam vam smijen. Jer moj prvi put da snimamo. Ja tu imam par ovih. Na ovaj YouTube jednom sam snimao, no nije radio zvuk, pa sam izbrisao, pa ćemo sad izbrisat. Create new world. Samo. Yo. Sam malo Y O U ups YouTube i isključnik. Create new world. Dobro. Što ne ide stvoriti? No. Žig. Ja moj prijatelj malo tu, malo shit. Ja sam Hrvat, pa... Ako vidite, tu se stavim neku crvenu liniju, to nema veze. Ali mislim da je ne vidite. Evo nas, malo da se čita. Ima malo problema kad se počne. Ne. Samo malo. Evo ga. Tako treba. O, ima 3 ovce tamo za moj krevet. Sad ćemo mi njih ubit. Samo koji vrak. Što je? Oprostite, doviđenja, bok.